Ono što je centralna tema komada Svedobro je zapravo priča o samoći i priča o tim dilemama koje svi imamo ne samo u tom periodu života kada imamo između 40 i 45 godina. Mislim da mi onako imamo više nekih momenta u životu kada pravimo odluke, podlačimo crte i donosimo neke odluke koje su za naš život važne. I ta neka velika tema, otići ili ostati, u svakom smislu je velika tema za moju generaciju i sigurno za zapravo mnoge generacije i pre i posle, jer ne samo u nekom ovde geografskom smislu otići iz Srbije, mada je i to vrlo česta tema, nego zapravo usled svega onoga što nas šiba u životu, da li ostati u onome u čemu se tog trenutka nalazimo ili pobeći negde, osamiti se, biti negde sam sa sobom ili biti nem, ili biti u realitiju, što je isto neka vrsta čudne, ali zapravo samoće. I oko toga se okupljaju svi likovi. Oni su veoma različiti, čak i najbolje drugarice, kao što to često biva, su veoma različite i možda ih zapravo i ta različitost spaja i održava negde u toj dugoj i kompleksnoj vezi celog života, ali oni nekako su tu da na izgled ubodu bolna mesta jedni drugima, ali negde možda ipak na kraju i da pomognu jedni drugima.